Marko, sa Lazom smo dogovorili da malo menjamo ugao. Da čujemo tebe. Tu si, do skora si bio na terenu. Sad si već drugu sezonu na klupi. Vidimo te kako reaguješ, vidimo te kako radiš na treningu. Znaš da smo uvek dobro igrali i relativno dobro prolazili u Jagodini, ali ta prva utakmica uvek nekako stoji na glavi dok si igrao, a i sada kad si na klupi. Pa svakako, prva utakmica u prvenstvu je uvek teška, to svi znamo. S tim što, za razliku od nekih utakmica, možda kad sam ja bio igrač, ovog puta smo ušli fenomenalno u utakmicu i mislim da je rezultat u prvom poluvremenu trebao da bude veći za nas. E sad, splet nekih naših grešaka je doveo do toga da drugo poluvreme, da kažem, bude zanimljivije za publiku. Mi smo 90 minuta držali igru u našim nogama i rezultat na kraju je skroz realan, samo što je pobeda trebala da bude ubedljivija. Tako je, bez obzira što je bilo 1-0, 1-1, 1-2, 2-2, nekako ili ja takav osjećaj imam kad vidim kako igra Radnički, neko sam bio ubeđen da ćemo dobijemo. Pretpostavljam da ste to sigurnost imali i vi. Tako je. Što se tiče igre, bili smo mirni na klupi, ali što se tiče tih nekih individualnih grešaka koje nas prate iz pripremnog perioda, malo smo strepeli na kraju, međutim zasluženo smo dobili i idemo dalje, okrećemo se novom protivniku, hoćemo dobro, da tu igru... Dobro, još ovo, teren je težak bio, teren je užasan bio. Prvo čudo da su ispustili teren, drugo izgleda da je kiša padala, blato, drenaža slaba, tako da je... Bilo teško odigrati taj pas koji mi ovde treniramo i igramo? Pa, teren je bio izrazito težak. Nekako mnogo natopljen i puno blatnjav, ali to je već njihova briga. Mi smo se adaptirali, uzeli bodove i idemo dalje. Dolazimo na naš tepih tu da pokažemo šta znamo. Ti znaš i kad si igrao, to se zna, u slačionici se oseti raspoloženje, ima dosta novih momaka, vidim da su vredni, dobro rade. Pretpostavljam da se stvara, ajde da ne žurimo, ali da se stvara dobra atmosfera. Tamo gde je Marko stao, sad Laza i ti nastavljate. Tako je, bitne su pobede i pobede daju tu fenomenalnu i pozitivnu atmosferu u slačionici i među nama u stručnom štabu, tako da opet kažem, fenomenalna pobeda, uvek bitna na startu, idemo dalje, imamo zahtevnog protivnika sad u drugom kolu, ali mi smo postavili velike ciljeve, atmosfera je pozitivna i svi verujemo u pozitivan rezultat i idemo dalje. Kako beše ono, neka dođe Merševo da se igramo. Pa, otprilike. Marko, samo napred. Hvala.